Zakopača, 25. maj. 10 do 11. To je 10:55. Nalazimo se na skoro najnižoj tački Zakopače. Sinoć je bilo veliko nevreme. Čekaj, šta ti u kući? Imanje Borivoja Đorđevića. To je da ni 3 minuta, ni 3 minuta sam merio. Za manje 3 minuta su sve napravljene. Meni. Dobro, dobro, to je meni u kući.